Udruženje građana Oštarka u okviru projekta Zajedničkim snagama unapređujemo ekološko stanje Palićkog i Ludoškog jezera, koje su finansirane od strane grada Subotice, Službe za zaštitu životne sredine i održivi razvoj i Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine. Organizovalo je niz tribina na Šupljaku, Hajdukovu i na Paliću 18., 19. i 20. novembra, a zakazan je za ovaj petak, dakle 27. novembra, i jedan okrugli sto. Nešto više o tome reći će nam Leona Mezej ispred ovog udruženja koje je večeras i naš gost. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo ovako, pre svega nešto da kažemo o tribinama ili o skupovima koji su održani od 18. do 20. novembra. Da, ovako, pa da, mi smo organizovali seriju predavanja od 18. do 20. kao što ste spomenuli, i tu smo pozvali proizvođače i zainteresovanu javnost kako bi učestvovali našim predavanjima. Pozvali smo tri predavača, da kažem ko su bili, ja da. Vinko Tamaš ispred javnog preduzeća Palić i Ludoš. On je predstavio prirodne vrednosti Palićkog i Ludoškog jezera, i ono što je najznačajnije u okviru našeg projekta jeste formiranje zaštitnih pojaseva oko Palića i kako to utiče na lokalno stanovništvo. I zato smo pozvali stanovništvo kako bi učestvovali i možda naučili nešto novo, čuli nešto novo vezano za tu temu. Sa druge strane, pozvali smo pastor Bognar Hajnalku kako bi ona pričala malo više o pesticidima, kako to negativno utiče, bukvalno kako ima negativni uticaj na ekološko stanje jezera. Ako ljudi koriste to, mogu izazvati neko zagađenje. Naravno, to nije primarno zagađenje koje je najveće. Mislim da se ne lažemo, ali sa druge strane dobro je da se zna i kakve negativne uticaje imaju za okolinu i za zdravlje, naravno. I pored njih pozvali smo i Josipa Mamužića. On je iz Ljutova i on je jedan uspešan primer za organsku poljoprivredu. I on je malo predstavio kako preći sa konvencionalne proizvodnje na organsku proizvodnju. Zato i tako smo povezali sve tri teme kako bi bilo jedna cela priča da uključimo javnost u naše aktivnosti. A da vam kažem zašto? Zato što na ovakav način naš cilj je bio da pripremamo proizvođače i stanovništvo na predstojeći okrugli sto. Na predstojeći okrugli sto kako bi oni došli sa izvesnim informacijama o trenutnom stanju i šta se dešava u njihovom okruženju, kako bi mogli da učestvuju na okruglom stolu, gde ćemo pozvati predstavnike samouprave, lokalne samouprave i takođe saradnike javnog preduzeća Palić. Cilj je da se upoznaju i ako imaju bilo kakve primedbe, nešto što im se ne sviđa tamo, nešto, neke sugestije kako bi oni mogli da iznesu svoje mišljenje vezano za problematiku zagađenja, zaštite životne sredine, zaštitnih pojaseva i slično. I kako bi dobili odgovor odmah od nadležnih organa ili nadležnih osoba. Evo, vi ste nam tu pripremili jedan kratak izveštaj kako je to bilo na ovim predavanjima, dakle koliko su ona posećena, koliko građani uopšte, evo, ovih mesnih zajednica gde su bila organizovana ove predavanja, imaju želje da nešto promene, i videli smo da je bio slab odziv, pogotovo, čini mi se, u Hajdukovu. Zašto je to tako? Sad, to je jako dobro pitanje, hvala što pitate. To smo se i mi pitali, jer smo stvarno pokušali smo da pošaljemo pozive, imali smo plakate, imali smo saopštenje u mediji, Facebook profil, i najavili smo događaje i pozvali ljude. Pozvali smo i na srpskom i na mađarskom jeziku. Znači, sve je bilo dvojezično. I predavanja su bila pripremljena na dva jezika. Zašto nisu došli? Pa sad ne bi znala reći. Verovatno postoji neka izvesna nezainteresovanost, ili možda su već previše i umorni
zato što smatraju da njihova reč, njihovo mišljenje se ne uzima u obzir, pa se odluče da ne dođu ili da ne učestvuju. Da nekako ne mogu ništa promeniti kada su u pitanju ovakva predavanja, dakle da će ih možda neko i saslušati, ali da to neće otići do nekih nadležnih ljudi koji mogu rešiti taj problem. Evo konkretno, da spomenem ove mesne zajednice, bilo je svakako ljudi da. Koji su imali neke konstruktivne primedbe. Jeste, bilo je. Pa da kažemo neke. Dakle, šta je ono zbog čega su dolazili i davali primedbe na ovim predavanjima? Oni koji su došli, oni su već došli onako ciljano. Imaju već neke primedbe, pa su došli, saslušali, zahvalili su se zato što su čuli nešto novo od predavača koji su pripremali izvrsne predavanja. A sa druge strane, imaju već konkretne primedbe, imaju neku bojku, plaše se od... kad spominjamo formiranje zaštitnih pojaseva, to je jako osjetljiva tema zato što može da dođe čak i do gubitka do 15 hektara obradive površine. To je neka procena što se nalazi u platformi koja je objavljena, tako da ta informacija se može naći tamo, ali 15 hektara obradive površine, to nije malo. I neki ljudi posjeduju to zemljište koje obrađuju, da li posjeduju imovinu u tom delu, ne znam, ali to može da se gubi, pa se ljude plaše kako će se to desiti, ko će otkupiti to zemljište, da li će to biti eksproprijacija, pa to su svakakve neke primedbe koje su na neki način na mestu. Jesu na mestu zato što ljudi se plaše od toga. Sa druge strane, tu su i odgovori. Ali treba pitati i treba sačekati odgovor od nadležnih organa i pitati na mestu, kad je to mesto, kad su ljudi tu i spremni da odgovaraju, da odgovore. I treba sačekati odgovor. I naš cilj je sa ovim projektom jeste da imamo zainteresovanu javnost sa jedne strane, a sa druge strane oni, znači ljudi koji su odgovorni da odgovore. I nama je jako bitno da ta komunikacija bude kulturna i konstruktivna i da svako dođe do reči i svako da kaže svoje. Zato što imali smo i jednu primedbu isto vezano za trsku, za kako, uh-huh. da li ćemo, kako će biti to, kako će obraditi. I sad stvarno ne bi ulazila baš u problematiku duboko zato što ja sad samo prenesem ono što sam čula, ali kao da mediji nisu dobro predstavili nešto vezano za amfibiju što su oni kupili i ono što koriste, i došlo je do toga da javnost nije obaveštena na dobar način. Da su oni, služi da, amfibija? Da, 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 da. I tu je došlo do raznih jeste primedbi, što isto treba samo odgovoriti, da javno zna o čemu se radi i bit će sve kako treba. Mislim, to je samo nesporazum u pitanju. Ta neka loša komunikacija između samih institucija, evo konkretno u pitanju je Palić Ludaš, pretpostavljam, jer su oni vlasnici amfibije, pa i samog stanovništva, dakle i mesnih zajednica koje nekako trebaju da su spona između tih informacija ili kolevka informacija između ova dva prenosnika. Kako to regulisati? Dakle, evo sami smo rekli da je i za ova predavanja slab odziv bio. Dakle, ukoliko je sam poziv bio upućen preko mesnih zajednica, šta onda uraditi? Dakle, mediji loše prenose, u pitanju su bila baš saopštenja za javnost i za određenog preduzeća, ali evo da kažemo, šta bi onda tu trebalo raditi? Dakle, da li su ova predavanja ili češća ovakva predavanja gdje će ljudi moći da kažu svoje probleme otvoreno, možda pravo rešenje? Ja pretpostavljam da, ali sad to je pitanje isto kako pozvati ljude, kako ih zainteresovati. To je jedino pitanje. Da li treba organizovati neke druge skupove? Svako kako treba da se organizuju takva dešavanja, zato što i ovdje smo primetili. Znači, ovdje su jako lijepo komunicirali ljudi, iako se nisu složili. Mislim, to stoji. Ali opet došli su do toga da jeste problem je u komunikaciji i oni su, znači, ispred Palić Ludaša, oni su rekli da su oni spremni za komunikaciju i da su oni su jako lijepo odgovarali na sva pitanja. Tako da nije bilo nikakav, kako da vam kažem, bilo je sve tako lijepo. Neodgovorenih pitanja. Da, da, da. Ali suština tih
predavanje nije bila sad ta diskusija zapravo, nego okruglih sto koji slijedi. To je baš za otvorena pitanja i za odgovore. Da li, kada su u pitanju ova predavanja, evo ja ću se zadržati još malo na njima, da li su tematika ili problematika stanovnika koji su došli identična ili se razlikuju? Dakle, i kada je u pitanju Šupljak i kada je u pitanju Hajdukova i Palić. Palić ipak nekako pretenduje da bude, ja još uvijek ne mogu da kažem da je on turističko mesto, nego pretenduje da bude, imamo dosta nedostataka, ali evo konkretno, da li se razlikuju problemi Palićana od problema meštana na Šupljaku i u Hajdukovu, sa kojim su dolazili, dakle, i davali konstruktivne primjedbe? Pa sad ne znam, ne bih mogla reći sad da li su bile neke ogromne razlike. Uglavnom su slične, uglavnom su slične primjedbe vezano za zagađenje i za neke stvari koje one smatraju kao nepravdom, da nešto nije dobro izregulisano, ali u principu i tu je došlo uglavnom mislim, sve je tu nesporazum, zato što ljudi ne sačekaju jednu stranu i druge strane da završe tu neku komunikaciju ili neće da prihvate u tom trenutku određene neke odredbe šta može da se radi ili šta ne može da se radi, jer ipak je to zaštićeno područje, neke stvari mora da se rade određenim redosledom. Mislim, oni su stručnjaci za to i znaju kad se nešto sme, kad se nešto ne sme. I ponekad su ljudi jako nestrpljivi jer bi oni sad i odmah. Tako da, to su situacije koje se daju rešiti samo do komunikacije. Nadamo se da će se na tome poraditi. Što se tiče samog okruglog stola, ono nas očekuje u mesnoj zajednici, u prostorijama mesne zajednice Palić, sada u petak, je li tako? Da. Tematika je u suštini... Šta, za okruživanje svega onog što se moglo čuti na predavanjima ili nešto drugo? Da, mi bismo voljeli da ono što je jako bitno, mi ne bismo ulazili u neku drugu tematiku koja se nas ne tiču sada, iako jeste što se tiče prečistača i tih nekih globalnih velikih problema što su tiču Palića, nego mi bismo voljeli da se malo baziramo više na zaštitne pojaseve i za organsku proizvodnju. Znači, to je tema našeg okruglog stola. Zato i pozivamo... Diskusije u stvari koja će biti. Da, i diskusije. Ali stvarno smatram da će biti tu i raznih... Spremni ste drugih, i na to. Da, drugih primjedbi, da. Ko će voditi taj program, dakle, u petak i za koga je otvorena ova diskusija sve? Ovako... Diskusija je otvorena, kao što i piše, otvorena za svakoga ko je zainteresovan. Mi bismo voljeli da ljudi dođu i da iznesu svoje primedbe. Ako postoji mogućnost i u pismenoj formi, ako postoji potreba, mogu i pismenoj formi pripremiti sve ono što imaju da kažu. Mogu poslati na naš email adresu ili ono što, mislim, mogu ostaviti email adresu. Kako se zove, mogu poslati, mogu doći i izneti ovako, kroz razgovor, ono što misle. Znači, otvorena za svakoga. Mi smo prvenstveno pozvali proizvođače kako cela problematika utiče najviše na njih. Ali svi koji imaju neke primjedbe mogu doći i mogu učestvovati, naravno. Diskusiju vode saradnici Udruženja Oštorka, u ovom slučaju ja i kolega, ali svakako će to biti onako otvorena. Diskusija gdje će svi moći da iznesu svoje primjedbe i eventualno svoje predloge, da oni nađu neki dobar put do adekvatnih osoba ili nadležnih institucija koje će moći nešto da reše. Da, jeste. Cilj našeg projekta jeste bio da sakupimo sve te neke sugestije i primjedbe, da to mi napišemo i na pismeno pošaljemo ili da priložimo gradu Subotica i javnom preduzeću Palić. Nisam vas pitala nešto vezano za samu organsku proizvodnju. Da li je bilo ljudi koji su zainteresovani, ali jednostavno nemaju dovoljno informacija? Dakle, svi nekako razmišljaju, nekako mi se čini da je i Subotica kolevka organske proizvodnje u Subotici. Dakle, tu je nekako sve i počelo. Udruženje Teras je dosta toga uradilo, napravilo taj neki zamajac. Međutim, mi ne koristimo naše resurse dovoljno i ljudi jednostavno kažu da nisu dovoljno informisani. Da li će možda biti NIS tribina baš povodom ovog i koliko su ljudi koji su došli na ova predavanja zainteresovani za prelazak na organsku proizvodnju? Ljudi jesu zainteresovani.
To mogu vam reći, ali i pitaju dosta za to, a mislim to sam imala priliku da vidim i ovako kroz razgovor sa proizvođačima. Samo što, kako nam kažem, više se plaše od tog prelaza i zbog finansijskih, kako nam kažem, ulaganja na početku, kako preći na to. A sa druge strane, i kroz ovih predavanja videli smo kako zapravo ovo područje i baš okolina Palića, da je to jako, jako dobro, jako pogodno mesto za razvoj organske proizvodnje. I kako se zove? I ima jako lepih i uspešnih priča što se toga tiče. Moram da vam kažem vezano za to, ako već pričamo o Paliću, da za organsku proizvodnju nisu pogodna velika zemlješta, hektari, ne znam, velike, nego baš male površine. I ako se to na pravi način se upravlja sa tim, to može jako lepo da rodi i da bude isplativo. Isplativo. Svakako će i na ovu temu moći svi da postave neka određena pitanja. Da, naravno. Naravno, mislim, to je primarno zašto pozivamo. Evo, još jednom samo da podsjetimo sve i Palićane i meštane iz Šupljaka i Hajdukova da dođu u petak u 18 sati u prostorije mesne zajednice Palić. Tako je. Hvala ti puno. Hvala.